E, sada je vreme za jednog pevača kog jako često puštamo u Grand magazinu, jako ga volite i možemo da kažemo da je poslednjih nekoliko decenija uvek bio u prva tri pevača na estradi. U čemu je tajna? Šta taj čovek radi? A pritom je muškarac, da moramo to da kažemo. Nije pevačica koja tu sad nešto računa na atraktivan izgled, nego uvek samo pesmama. On se zove Mitar Mirić. Dobro mi došli. Dobar dan, dobrodošli. Hvala, srdačan pozdrav i na ovako lepo najavi. U čemu je tajna? Sem što ste mi ukrali crvenu boju danas. Da, ne znam. Čemu je tajna da budete na estradi uspešni i uvek aktualni? Neka sreća pesma. Da, nije baš sreća, nema sreća toliko puta. Nema tu neko pravilo određeno, ima svega. Ali ima i mnogo rada. Mnogo kockica, to treba se pogodi da bi bio uspešan i dugotrajan, što je meni najbitnije. Ali vi ste vredni, svaki čas nova pesma, tu ste, radite, ima vas na terenu. Da, da, da. Uvek počinješ. To treba za ove mlade. To je lekcija. Znači, nema opuštanja. Ne, kao da sam sad krenuo da pevam. Svaka čast. Nema tu. Da se vadiš na nešto na stare pesme. Kako birate pesme? Deluje mi da volite da idete u korak sa vremenom, da ne bežite ni od eksperimenata, da ne bežite od toga da uradite nešto novo, drugačije, što možda i nije potpuno u vašem fazonu, ali opet se osjeća to što ste vi doneli pesmi. Pa kod mene je nešto specifično, jedno od retkih pevača koji moram ići na dve strane, ono, i za stariju publiku i za mlađu, znaš. I onda uvek tu sukob između ono. Tako da, evo sad, posle ove pametnice koja je hit i komplet CD-a skoro, koja je tu neka sredina, mislim, za i mlađe i starije, sad moram jednu da poklonim za vernu, najstariju publiku. I tako uvek, bar u dve godine po jednu. Balansirate. Jeste. Znači sad je vreme za njima. Da, mislim, vreme je da njima poklonim jednu pesmu koja će biti... Kad će biti ta pesma? Za mesec, dva dana, Bane Vas, Ljuba Kešin, stari moji saradnici, provereni. A ko bira tekstove? Ili dobijete ceo paket, što reče malo pre vaš kolega Aca Ilić, volim da dobijem pesmu, kaže, koja je i tekst i melodija, da čujem kako to zvuči, ili volite da učestvujete u kreativnom procesu? Tako, oni mi ponude i ja to odaberem. A sad ne volim ono, sad neko ti pošelje 100 tekstova, ko će to? Treba jedan tekst, 5, 6 ili mesec dana da ga rastumačiš, da li to... Kako baš to volite polako? Pričali ste baš prošli put, vama to dođe, pa vi onda se malo bavite tim tekstom. Da, da, i evo recimo ovu pesmu koju neću sad da najavim kako se zove, nije bitno. Ima pola godine kako se dobio. Još ja nisam počeo ni da razrađujem, da ja pevam. Tek ću sad početi. Ja to polako ono... Studiozno. Studiozno, bravo. Znači to je neki recept univerzalni. Da. Kada je strada u pitanju. To na brzinu sad moram, e sad za dva dana. Ono što sam htjela da vas pitam, pojavila se informacija u nekim medijima da nastupate u Americi. Došlo do neke uslovno rečeno u Idurme, pošto vi ne nastupate, vi ste ovde. Jeste i hvala vam, vi ste jedina emisija koju mogu bar na neki način da demantujem. I na Facebooku najavili su me tamo u Americi, tako da mislim već počinje sutra u Detroitu. A sutra već, vi ste sutra zapravo kao u Americi. Ja sam čuo preko čoveka koji mi vodi stranicu da dali istribe kako tamo posla. A prosto ne želite da vaše ime dovede u zabludu ljude, da se tamo pojave, da očekuju Mitra, a vas nema. Da ne ispadne da ste vi izneverili publiku. Ja moram reći, obično to rade ljudi. Znači, ja nisam bio 10 godina. U Americi? Da. I normalno da očekujem sad veliku publiku, odnosno veliki broj fanova. Međutim, eto, neko se pojavi. Neko zloupotrebljava tu činjenicu, da. Zloupotrebljava. I obično to ljudi koji prave vize, oni... pošto teško dobiju vizu. Za nas proverene koji smo išli, nije teško. Međutim, oni naplaćuju te vize drugim. Ja sam to osjetio kad smo zvali jedno par njih, nepoznatih. Dobro, već u krugovima zna ko se bavi organizacijom turneja. Da, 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 i oni na konto mene ili nekoga drugoga dobiju vizu. E sad, ne mora da znači, mogu i ja da dobijem, da me odbiju, onda ne mogu ići ja. Da, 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 ali ovdje po sredi nešto drugo. Jeste. U svakom slučaju nećete ni vama da naprave problem, niti da zloupotrebe vaše ime, da privuku publiku. I on sad, verovatno, da bi se osvetio na neki način, reklamira me tamo u 5 gradova. Ali dobro, mi se gledamo u celom svetu. Tako da što mi kažemo sad ovde, to je amin. Tako da turneje će biti u Americi, ali nadam se iduće godine. Ali ne sutra. Ne sutra i ne ovo što se najavljaju ovih dana. Da, za mesec dana su reklamirali Chicago i Milwaukee,
Znači, mitar ne dolazi, zapamtite to. Kad bude dolazio, to će biti na sva zvona i najaviće upravo ovde. Mi ćemo ga ispratiti odavde. Jeste, i na Gran Televiziji. Sa muzikom. Tako, ima da vas ispratimo i da najavite u kojim gradovima i kad i šta i celu turneju. Znači, sutra nema mitra u Americi, možda i do cijelu. I ostalih dana koji su nevi. I ostalih, naravno, naravno. Eto, idemo pametnicu da slušamo. Malo da pevam, pa ćemo da nastavimo razgovor. Imam sreće da sam negde između, u srcu me čuva krenje, sam ponovo rođen. Ona voli život, ja sam život nje, čujem razne priče, ali ne brinem, jer jedino ja je u dušu, znam i razumem. Pa zaigra na stolu, ako umeva treno Znam sve poglede u tami, zavodi mami A ne radi to namerno I kad se umori od ljudi, kada joj se ljubi Meni dođe pospana, znam da bila mi je verna Koji prvo dana, jer pametnica je ona I čuva se, čuva se, čuva se sama Matrena, a samo u mene kad gleda u ljubav se kune Ona voli život, ja sam život nje Čujem razne priče, ali ne brinem Jer jedino ja je u dušu, znam i razumem A kada pesma je ponese pa zaigra na stolu Kako me matreno Znam sve poglede u tami, zavodi mami, ali ne radi to namerno. I kad se umori od ljudi, kada joj se ljubi, meni dođe pospana. Znam da bila mi je verna, koji prvo dana, jer pametnica je ona. I čuva se, čuva se, čuva se sama. Pa zaigra na stolu, kako me vatreno Znam sve poglede u tami, zavodi mami Ali ne radi to namerno I kad se umori od ljudi, kada joj se ljubi Meni dođe pospana Znam da bila mi je verna, koji prvo dana Jer pametnica je ona I čuva se, čuva se, čuva se sama Pametnica je snimljena u Australiji. Možda Mitar napravi i neki videozapis i kad ode u Ameriku sledeće godine. 10 godina nije bio u Americi, a boga mi 10 godina je prošlo od kako Beograd duguje koncert. Kako ćemo to da popravimo? Tačno, zadnji put je bio u hali sportova Novi Beograd. Pre 10 godina, ja se nadam na jesen ili proleće. Boga mi, Mitre, jesen stiže. Jesen je tu. Jesen je tu za 10 dana. Mora bude obećanje i ispunjenje. Ništa samo obećanje. Da se nađem sa menadžerom kojim je obećao, mislim, neće da me iznevjeri najbolji menadžer za te koncerte.
da ga ne spomni, on zna koji je i obećao si, pazi. Zna šta si obećao sad? Da, da. Od njega zavisi. Hvataj se posla, jel? Normalno, od Grand televizije, mislim. Grand televizija koja će to marketinjski da proprati svakako da bude onako kako treba. Ono što mene zanima jeste, kako objašnjavate činjenicu da vas poštuju čak i oni koji ne slušaju vašu muziku? Za Mitra Mirića su čuli svi. Znači, bez obzira, i znaju barem 10 pesama, ili su se barem napili uz 10 nekih pesama, onako da diraju pesme u dušu. Kako objašnjavate fenomen vaše popularnosti? Pa ne znam, prvo to... Jer vi ste fakat fenomen. Jedno je muzika, jedno je sve, ali fenomen je nešto što objašnjava tako veliku karijeru. Prvo su pesme, šta znam, možda ne može nam niko ništa što koja je to. To postala nacionalna himna. To je himna, da. Svih, da. Pa sam pravio neke egzibicije, možda malo pre rekao ne mogu da bude čovjek popularan 50 godina da je Tom Jones ili bilo ko. Mora nešto malo da... Ovo što danas klinci vezuju marame, nose kožne stvari i tako to. Bravo, pa sam ja pre jedno, otko znam, 15 godina. Ali tad sam morao, tad sam imao moj kumnovica Rošević, koji nažalost nije živ, koji me stvorio. Pa se dešavalo, pa je... Tad su se CD-i preprodavali, ono, znaš, ja snimim CD i tad je bio zam, ja donesem, a on preproda drugom izdavaču. Aha, bilo je i toga? Kako, svega je bilo. I kako ja sada spasim situaciju, ja moram nešto da napravim. Nešto da se dogodi. Da bi javnost ono uzbrkao, ja uzmem te marame neke, ovo, ono, na golo telo. Eto, ali zbog toga, mislim, normalno da ne bi ovako oni uludili. A reći dobro, ali to je sve u svrhu šovu biznisa, da. Dobro, i tako i tako i bilo je svega. Dobro, naravno, ali uvek su se ljudi bavili vašim likom i vašim delom. Da li su vas hvalili ili su vas kritikovali, ali su se bavili vama. Bilo jedno i drugo, da. A recite mi, jeste sami smišljali sve te fore o današnjim rečnikom govoreći? Pa najviše, najviše. Ili vas je neko savjet? To je ozbiljno poznavanje marketinga. To. To je ozbiljno marketinga. Da, najviše. Čak sam snimio i duet ovaj prvi sa In Vivo isto. Da, sa Bendom. Mislim, stojam, pravio se tako neki. Ima ponuda za neke duete sada? Pa, malo presto. Ima toliko Zvezda Granda, ima toliko mladih pevača. Pa ne bi bilo loše, mislim, posle sad ove pesme koje ću snimati za neku... Stariju populaciju, kako ste rekli. A da je ne ograničavamo, pesma će da nađe svoj put do svih. Pa za iduću godinu, ali to nije loša ideja. Još to nisam nikad snimao sa nekom pevačicom. To bi bilo onako nešto neobično, da. Niste imali sa ženom duet? Ne. A zašto? Jeste bežali od toga namjerno? Ne vidim sebe nešto. Ne, jes bilo, da, kako ne. Ne vidim nešto sebe kao u duetima, nešto, ali... Što da ne? Moram da pronađem nešto. Nešto mora da bude prvi put? Da. Možda neka dobra pesma? Ne samo da dobro izgleda, da dobro peva. Mora da bude ozbiljan pevač. Dobro, naravno, da se tu sve kockice slože, i dobar pevač, i vokalno da se složite, i stilski, i u svakom smislu. I za sam kraj razgovora, Mitra, u čemu je tajna popularnosti jednog pevača koji ima čak i u urbanom slengu obrnut... kako da kažem, nije Mitar Mirić, nego Tar Mirić mi. Kako objašnjavate to? Pa rekao ko upornost. A Tar Mirić sam dobio po... su snimili neku zabavnjacinku pesmu. Ne znam. To vam pričam. Baš kad sam te garderobe nešto menjao. Šta znam, mislim da je to ipak neka sreća i upornost i šta ja znam. Da ostavite trag? Da. Ništa čak, moramo da dodamo i veliki rad. Kao sad da sam krenuo na pozornicu. To je broj jedan. To je broj jedan. Svaki put kao da je prvi. Da, misli, svako ima padova i bez pada nema uspona, ali moraš, ideš dalje. Svaka čast za ovakvu lepu lekciju. Ali vas je vodio Glas razuma. Ja sam sigurna u to. Glas razuma, to je to. Pa jeste, to je jedna balada u kojoj, bravo, u kojoj nisam nešto u tim vodama, ali eto. Ali lepo ste se snašli. Dobre. Nije tipično za vaš opus, ali je jako interesantno. I uvek ima vaš pečat, tako da je to najvažnije. Hvala vam što ste danas bili sa nama. Ljubi vas. We'll be right back.
prazne prospavanih noći, zbog mene si imala. Provela pola života u samoći, kad sam na putu brinula. Koliko suza prolivenih, zbog mojih nestašuka. Sam greh na dušu ide meni, ako me pomiluje Božja ruka. Uvek si bila jaka za dvoje, kad kompas izgubi srce moje. Vratiš mi nadu koja se gasi, ko glas razuma koji me spasi. Ne znam da budem ono što nisam, ono što nemam ne mogu da dam. A da te volim ovakav kakav sam, doživotno obećavam. Koliko si puta u životu moje laži prećutala. Bila si svetlo na mračnom horizontu, kad bi mi duša zalutala. Koliko suza prolivenih, zbog mojih nestašuka. Sam greh na dušu ide meni, ako me pomiluje Božja ruka. Jaka za dvoje, kad kompas izgubi srce moje. Vratiš mi nadu koja se gasi, ko glas razuma koji me spasi. Ne znam da budem ono što nisam, ono što nemam ne mogu da dam. Al da te volim ovakav kakav sam, doživotno obećavam.